jednu mi kućaju. Idemo jedan po jedan, ovo je priča, jedna noć u Novigradu, mi smo se slučaj našli u JBT 30 i nešto i krenulo je ovako. Cena je jedan. Medvedec, jedan po jedan. Cena dva. E, Fedor, jedan po jedan. Filmić ide, Medvedec. Fedor, jedan po jedan, srčano. E, zove Krešu, da mi slika. Hajde, Feđu, hajde, Feđu. Pi. Živjeli. Srčan. E, Krešu, neko će mene morat slikat. Čekaj, srčan. Nemo i stiskat. Šta, mjerite svi se. Malo dečka, da ne bi bilo da nosi nema. Ma nema,